Pomaže Bog, dragi prijatelji. Neverovatne stvari se otkrivaju, neverovatne stvari se dešavaju u našoj zemlji. I moj večerašnji gost, posle svoje dugogodišnje advokatske karijere, doživeo je da ga uvežu na vrlo volšeban način, da je nekako bio u kontaktu sa licima koje su ovde optužena za najgora i najteža moguća krivična dela. I to tako što su baš ta lica koje su osumnjičena, odnosno i okrivljena, da su sve to počinila, dala iskaz pred tužiocem i taj iskaz, verovali ne, se pojavio na jednom portalu, obskurnom, ali kako god, citiran je svuda u javnosti. Moj vaš gost se pominje kako je on bio neka veza i kontakt između sadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina i Marka Miljkovića, koga zovu Mesar, čoveka koji je zajedno sa Veljkom Belivukom optužen za sve i svašta. Moj vaš gost, moj uvaženi kolega, čovek od koga, mora da priznam, sam i ja dosta onako učio kao mlad pravnik, vrhunski krivičar, gospodin Svetozar Vujačić, poštovanje, dobrodošli. Dobar večer, da bolje vas našao. Pa ajde da krenemo od toga. Ste vi stvarno bili neka veza Marka Miljkovića sa Vulinom? Evo, prvo bih rekao to da je istina to da si ti bio jedan od mojih boljih učenika i mislim da nije retko i mislim da se u ovom slučaju će se to i potvrditi, da nekad učenici prevaziđu učitelja. Na dobrom si putu da u skoroj budućnosti to i postaneš, pošto ja mislim još jednu godinu, dve dana, pa da odem u zasluženu penziju. Jeste. A sećam se sa ponosom naših početaka saradnje u popularnom Radio Fokusu. Tako je. To je bilo kada je SNS bio daleko, nije još ni postojao. Mada nekad je bilo od onog udruženja Sloboda. Je, upravo tako. Na Ujede Stepe ulici to je bilo, ne Ujede Stepe, to je bilo u Rakovici. To je bila neka mala radio stanica da je poslala najbolja stanica i najslušanija stanica u Srbiji. Bilo nekad, tako je. Bilo nekad i tamo su dolazili svi ljudi koje su mi zvali i tako da. Ja sam bio tamo najčešći gost. Dobio sam čak i jednu prelaznu kapu kao najčešći gost te godine na Radio Fokusu. Mislim kako to u Srbiji biva, sve što je dobro, kratko i traje. I to se rasformiralo. Evo, sad da pređemo na ovo najnovije događanje. Evo da naš lagvort, znači vi nema kom niste bili u životu advokat. Čak i Radovanu Karadžiću. Bili ste u odbrani Slobodana Miloševića. Znači, tolika bogata advokatska karijera da bi na kraju vas neko povezu da ste sa kriminalcima. Bio sam i Ratka Mladića i Puzigaće, sada monaha za ubistvo Tatona. I da ne govorim milion drugih stvari. I sada sam došao do tle da sam čovek, opet mi daju veliku ulogu, razumete? Proste, nije mala stvar voditi ministra unutrašnjih poslova u štekove velje nevolje, u resniku, je li tako? Upoznavati ministra Vulina sa veljom, je li tako? Voditi s njim poverljive razgovore, kako ćemo nekog da sakrijemo, kako nećemo, koga ćemo da likvidiramo, koga nećemo, koga nećemo. Izvinite to. Otkud vi u toj celoj priči? Pa ne znam, ni meni to nije jasno. Ja ceo dan danas sam sa sobom razgovaram da dokučim, vidim po kriku koji je to objavio. Kaže da sam ja preko dede ili sam mu ja deda. Ne znam, nije više šta sam, razumete? Ja nikakve veze sa ovim Miljkovićem nemam, razumete? Ste vi rođak sa Markom Miljkovićem? Nikad ga u životu nisam vidio. Pre ove afere, pre ovoga što izašu novine za njega, kao koljača, kao mesara, ja nisam znao da taj čovjek postoji, razumete? Nisam ga vidio, nisam s njim razgovarao u Ritopeku u životu. Znam gde je geografski Ritopek, ali u životu nisam tamo bio. A još manje sam odio ministra Vulina tamo u tu kuću strave i užasa, razumete? Tako da, mislim, to će lako dokazati ako bude trebalo, ali mislim, pošto me niko nije danas zvao. A ste probali da dokučite šta je nekom bio motiv da vas tako to uveže, jer neke zanimljive stvari se ovde događaju. Vi ste postali među vremenu i savjetnik gospodina Vulina u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Jesam, ja sam već 6-7 meseci njegov savjetnik. Vrlo oštre izjave dajete u medijima vezano za sve ono što se dešavalo, a vezano za bivšu rukovodstvo Ministarstvu unutrašnjih poslova.
I sad odjednom vi isplivavate. Ja mislim da vetar duva sa te strane. Razumete? Jer ja sam jedan od retkih, ne advokata, nego ja od retkih i članova Srpske napredne stranke i članova glavnog odbora, ako hoćete. Ja A kako se onda veza s Vulinom? Da, on ima svoj partner. Ja sam jedan od osnivača Srpske napredne stranke i jedan od retkih koji glasno, imenom i prezimenom, proziva Nebojšu Stefanovića i Dijanu Hrkalovića. Razumete? I pitam se zašto su ti ljudi još uvek tu gde jesu. Da, vi ste na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke, to ljudima da kažemo, otvoreno tražili da on bude, čini mi se, isključen iz stranke. Ne, ja sam ovaj na sednici Srpske napredne stranke... Jedini ste koji izašli za govornicu, to rekao, tražili je, da budemo iskreni. Jedini. Ja, izašli su još 5-6 njih na govornicu, ali sam ja jedini o tome pričao. Mislim da se razumemo. Ja sam od toga odstupio samo zbog predsednika stranke. To sam i rekao. Da predsednik stranke, mislim Aleksandra Vučića, normalno, ima kod mene toliki kredit da ću ja svaki njegov predlog podržati sa oba dve ruke. I to je tako bilo. Njegov predlog je bio da se zaustavimo i da je dovoljno da Nebojša Stefanović podnese ostavku na mesto predsednika gradskog odbora. Mada sam imao drugačiji stav, ja sam to rekao. Jel ga i dalje imate? Molim? Jel ga i dalje imate? Taj drugačiji nego stav? Jer moj stav je sledeći. Ako Nebojša nije Stefanović, ništa nije kriv. Zašto onda on podnosi ostavku na mesto predsednika gradskog odbora? Ne treba da podnosi, niti ta ostavka treba se usvoje. Je li tako? Tako je. Ako, pošto to nije slučaj, očigledno, jer je usvojena ostavka, znači on je kriv. Ako je on kriv... A zašto je kriv? Pa po meni. Po meni. Najmanje po objektivnoj odgovornosti. Razumete? I za prisluškivanje. A to već nema... Aj sad, to je već sad krivična odgovornost. Zašto bi stranački bio kriv? Aj sad je to da... Zato što ga je stranka tu stavila. Tu ga je stranka stavila. Razumete? Ali on je dalje član predsjedništva. Jeste, jeste. I član i glavnog odbora. I član predsjedništva. I tako dalje. Onda on mora, po meni, on mora. I kriv je. I za prisluškivanje. Jer ništa nije uradio spreči to prisluškivanje. Ako je... U najmanjoj ruku ja govorim, razumete? Zašto je dozvolio Dijani Hrkalović, koja je bila to što je bila u MUP-u, državni sekretar, da radi to što je radila. Ima na tu stvar, ona je veliko zlo nanela ovoj zemlji. Ako možemo, ajde da krenemo od tog prisluškivanja. Znači, okej, evo, da dopustimo da ministar unutrašnjih poslova nije imao pojma o prisluškivanju. Međutim, on ima jednu drugu funkciju koja... A mora da ima. Ne, ne, ali on ima jednu drugu funkciju koja je veoma važna u ovoj državi, a ta funkcija se zove koordinator službi bezbednosti. I apsolutno je nemoguće. Ja mislim da je sekretar. Pa da, ili kako se to već zove? Sekretar. Ali kako god. Znači, apsolutno je nemoguće da on sa te pozicije nije dobio informacije da neki su ljudi na merama i da se nešto radi. Znači, to prosto ne isključuje. Ja to isto isključujem, razumete? Da je dopustio on Dijani Hrkalović da radi to što je radila, da naređuje, da obustavlja istrage, da pušta ljude iz zatvora i tako dalje. Isti slučaj i sa Rebićem, zašto ga krijemo, razumete? I on isto nije odavde. Jeste li rekli o Vulinu što je on još uvijek direktor? Jesam, ali... Pa se, ne mogu sad ja sve da pričam, ali i Vulin je napiran sa nekim stvarima i s nekim odlukama. Da li mi kažem, problem malo kod direktora, on ima mandat. Znači, on je na konkursu se bira i tako. Ali ističe njemu sad mandat, pa će to verovatno, on se bira na 5 godina, jeste, ali njega postavlja ministar, ali po konkursu, razumete, jeste. I nije baš lako ga smeniti. Znači, to da budemo... Pa nije teško, mene čudi zašto Rebić sam ne podnosi ostavku. To je mene čudi iz moralnih razloga, ali dobro, njemu se mandat približava kraju. Pazite, Aleksandar Vučić, Aleksandar Vulin, njega kao da je Bog poslao u decembru mesto da postane ministar unutrašnjih poslova. Ja tvrdim, s obzirom da znam ovo što sada znam, da bi haos bio u državi. Ja ne vjerujem da bi Aleksandar Vučić bio živ. Ajde već kad smo tu, recite koja saznanja imate, šta je zaista pretilo da se dogodi u državi, da su ovi recimo još jedno mjesec, dva potrajali? Bio bi atentat na Aleksandra Vučića. Sa velikim izgledom da bi taj atentat, nažalost, uspeo. Razumete? Ja imam jednu drugu verziju, ali ajde, možda ćemo se složiti. Ja mislim da je bio planiran ubistvo njegovog brata. Još gore. Zašto? Zato što kad mu brata ubiješ, on ostaje sam, potpuno unezveren. Još gore, Aleksandar Vučić sada pita... Ovi preuzimaju vlast svud okolo. Šta više, mislim, glupo je to reći, ali obezglavili bi ga tako.
više. Bolje je bilo da ga ubiju za njega, razumete? Nego da ubiju, ne daj Bože, ubiju Andreju, razumete? Ili Anđelka, njegovog oca, razumete? Ili mu naude detetu, ali mislim da je Andrej bio po glavnom metu. Ili Danilo. Ali oni to znaju, zato to. Ali oni su čuvane ličnosti i teško će oni to uspeti. Sad više neće, razumete? Pustite neće. Šta bi bilo sa njim? Gomila tih pucača još je na ulici. Da, šta bi bilo sa Srbijom? Šta bi bilo to je druga priča. Razumete? Svašta bi bilo, razumete? I zato kažem kao da ga Bog poslao, razumete? Ali ja kad to kažem, ja debelo prozivam Nebojšu Stefanovića. Razumete? Svi pitaju, pa šta, kako, ovo je kao da ga je Bog poslao, šta je sa ministrom do tadašnjim? Pa nije radi ono što treba da radi. A šta je trebalo da radi? Pa trebao da spreči prisluškivanje, primjera radi. Ako ništa drugo. Je li tako? Trebao da spreči mafijaška ubistva. Vidite vidjeti kada došao Vulin. Nijedno mafijaško ubistvo se nije desilo u Beogradu, sve mjeseci ima. Nije to slučajno. Čekajte, po sad toj logici koju vi iznosite, otprilike Nebojša Stefanović kao da je namjerno na obok žmurio na ta ubistva. Da ih je na neki način i, ajde kažemo, indirektno odobravao ili šta god. Da li je to namjerno, da li je to umišljeno ili je to nehat, svesni ili nesvesni, ja u to ne mogu da ulazim. Ali očigledno nije ništa radio se to spreči, a morao je sa tog mjesta. Ne samo on. A šta? To, mislim, dajem objašnjenje. On se okružio državnim sekretarima koji nisu bili dorasli iz svog posla. Razumete? Ni jedan njegov državni sekretar. Pa neki su još... Koliko ja znam, nije bio ni pravnik. A da ne kažemo dobar pravnik, operativac ili tako nešto. Pa neki su još tamo. Molim? Pa neki su još tamo. Pa jeste Miličković, niko više. Pa dobro. Samo Miličković. I to ima razloga zašto on tamo. Razumete? Niko više nije. Svi su drugi smjeni, razumete? A ovi drugi, kažem vam, nisu ni diplomirani pravnici. Što jeste problem? Kako nije problem? To je ozbiljno problem, ako nisu... Kako nije problem? Ne može Dijana Hrkalović, koja je psiholog, razumete? Kakve su vaše saznanja, ajde, što se nje tiče konkretno? Šta je ona tamo zaista radila? Šta vama kažu tamo ljudi? Ipak vi dolazite u Ministarstvo unutrašnjih poslova, savjetujete ministra... Verovatno imate neke informacije šta je ta osoba tamo činila i šta je bila njena uloga uopšte tamo? Ona je na najvišem nivou koordinisala rad svih načelnika, razumete, prenosila direktive u ime ministra. Nekada je njega pitala, ali Nebojša je njoj dozvolio to da radi, razumete? Nekad je pitala ministra, nekad nije pitala ministra, ali šta god je ona rekla, to je bilo kao da je rekao i ministar i uvijek je, ako neko nije postupio po onome što ona rekla, bio je smenjen. Imala je užasnu moć koju je dao ministar. Nema tu šta mi da se lažemo. Nisam joj ja dao tu moć, razumete? A šta kažu ovi načelnici? Je li bilo još tu? Je bilo još 4 državna sekretara. Nije ona bila jedna državna sekretara. Niko od drugih državnih sekretara nije ni izbliza imao takvu nadležnost, takva ovlašćenja i takvu moć. Razumete? Da ih sad ne nabrajam ko su, svi znamo mi ko su bili ti državni sekretari još, razumijem. A šta kažu ti načelnici, mislim, neki od njih su i smenjeni, ali su dolazili negdje da kažu ministru, čekajte, nismo se plašili, ona je bila toliko moćna. Pa nisu, zašto su znali da je... Držala je pištolj kad drži sastanke. Jeste, ovaj ministar je, evo, bit ću najbliži, bio u izuzetno dobrim odnosima s njom. U izuzetno dobrim odnosima. Mislim, između redova zaključite šta sam hteo da kažem, razumete? Tako da načelnici nisu, imajući u vidu da su znali u kakvim su odnosima Dijana i ministar, nisu im pokušavali nešto tu da ispravljaju krivu drinu i da nešto da mu govori. Znači, to je poniženje za njih? Pa normalno, razumete? E, sa druge strane, to što ona bila povezana, kako izgleda sa ovom mafijom, pa i sa Veljom, Velivukom, i sa Miljkovićem. Jel imate saznanje da je bila povezana? Direktnih nema, ali indirektnih ima milion. Razumite? Evo, imate sada, ona je na Instagram postala zvezda, ali tako? Na zadnjih 5 dana. Pa imate njeno dopisivanje, izdržite braće ovo, ono, šalje poruke jugu, ili tako? Ako iskandira ubiti Vučića i tako dalje, lice mercu, a u novinama daje Dona Vučićev čovjek 100% izjave i tako dalje, i tako dalje. Baš u novinama zadnji put direktor objektiva, koji je tada bio direktor Alo novina, je s njom radio intervju na dve strane.
gde ona između ostalog ispljuvala i mene. Ničim izazvan, razumete? Osim toga što sam ja negativno se izražavao o njenom radu i njenom ponašanju, razumete? I ovaj... I još jednog, da, ovoga, Simu, ovoga, šta je bio na televiziji, kako se zove, ovaj, šta je bio na Skype-u? Mm-hmm. Božu Spasić. Božu Spasić, da. Ničim je isplivao, i Batu Gašića. Da, ja sam stavio bio na strani Bate Gašića. I rekao sam da ona bez ikakvog razloga proziva Batu Gašića. Ajde se vratimo baš u taj period. Imate li, kakva su vaša saznanja, pošto ste sada, kažem, savjetnik gospodina Vulina, kakva su vaša saznanja o saradnji MUP-a i BIA u tom periodu dok Nebojša Stefanović rukovodi MUP-om? Vlaste, mislim da su ona bila, dok je Nebojša Stefanović bio ministar unutrašnjih poslova, da su ona bila strogo službena, razumete? I na najnižim granama. Ta saradnja. Razumete? Pitam vas ovo, zato što u onoj aferi prisluškivanje. Jest. Pominje se između ostalog da pored predsjednika države prisluškivano je ne znam koliko još. Da, jeste. Ostalog šef BIA. Znači u ovoj zemlji je policija prisluškivala šefa službe. Jeste, razumete. I ta saradnja je bila na najnižem nivou. Razumete? Ona je morala da postoji neka vrsta saradnja, ali na najnižem nivou. Kad kažem, to mislim na saradnju između Bate Gašića i Nebojše Stefanovića. Mm-hmm. Od kada je došao Vulin, ta saradnja je takva da bolje ne može biti. A vidimo ovoj akciji između ostalog. Na dnevnom nivou komunikacije, saradnje. Pa se tu ljudi mnogi zaboravljaju da pomenu ime prvog operativca BIA. Razumete? I desnu i levu ruku Bate Gašića. To je Marko Prezanović, načelnik državne bezbednosti. Razumete? Jer ja, recimo, kod Bate Gašića, kad idemo, meni kaže, Sveto, ko mene možda doješ, kaže, da popimo kafu, kaže, da odigramo jednu partiju šaha. A sve što je stručno, tu ti je Marko. Razumem? Hoću kažem koliko je taj Marko stručan čovjek i koliko to Bata ceni i koliko to Bata zna i priznaje. I za sve stvari koje su stručne prirode, pošto Bata nije ni pravnik, razumem? On kaže, tu je Marko. Jer u Marka ima, Perezanovića, neogranično poverenje koje taj Marko svaki dan opravdava svojim radom. Razumete? Ono što je više nego očigledno, a evo, vi ste čovjek koji je advokat toki godine, to je neverovatnu mrežu koju su oni imali. Sada to prosto izlazi u javnost, ne samo u policiji, nego i u organima za koje nismo ni sanjali. Da su imali, to je tužilaštvo i sud. Ovo što trenutno imamo i gde se očigledno vidi ta podrška i dalje tim strukturama je nešto što je poprično zabrinjavajuće. Kako vi na to gledate kao nekog advokat tolike godine gde imate direktno pravosudne organe koji su stali na stranu ljudi koji su, ajde kažemo, s ove druge neke strane zakona? Pa se po definiciji nema organizovanog kriminala ako ti kriminalci i te bande nemaju blisku saradnju sa tužiocem i sa sudijom. Razumete? To je definicija organizovanog kriminala. To im daje taj atribut organizovan. Razumete? I zato ja kao advokat, krivičar, 38 godina, meni sada u zadnjih 10 godina više nijedna presuda nije čudna. A ja sam do pre 10 godina, pa znači unazad 28, su čudio svakoj drugoj presudi. Kako može ovo, kako ne može ovo, kako... Sve može, dok ja nisam ukapirao, da se žargonski izražim, razumete? Da su to u stvari dilovi, razumete? Sudija, policije, kriminalaca, tužioca, razumete? Da su tu velike pare u pitanju, pogotovo kada je droga u pitanju, se razumemo. Jer tamo gde je droga, tu je novac. Pa čekajte, što onda građani kažu kad se čuje ovakve stvari? Pa... Pošteni građani ne mogu da veruju, razumete? Pa nije to masovna pojava. Ali ja kažem... Ali je pojava kod onih koji rukovode tim organima. Ima pojave. Pazite, imate vi primjer. Kako vi da objasnite? Evo, sticam okolnosti, meni je ćerka sudija u Beogradu. I ona mene često pita neke stvari koje njoj nisu jasne. Kako ovako, a ovo ovako? Pa primjer. Kako kaže neko, kaže za 100 grama droge, za 100 grama droge, marihuane, znači ne kokaina, kaže mora dobiti 3 godine zatvora. Jer manje ne može. A kaže, neko u tom istom sudu, samo pre 10 dana, za 700 grama,
dobio kućni pritvor 6 meseci. Ja to ne mogu da objasnim kako. Pa eto, može. Osim, što joj kažem, da imam i ja te slučaje, ali, nažalost, moj klijent koji je dobio 3 godine je čuvar azila. To je inače dobio najnižu kaznu. Molim? To dobio najnižu kaznu. Jeste, najnižu, jeste. Ali je mogla bude i prekvalifikacija, pa dobro, ali nije. On je čuvar azila za pse, noćni čuvar u Ovči. Sa platom od 32.000. I on je dobio 3 godine. Neću ja da grešim dušu da kažem da je sudija tu ugrađena ili nije ugrađena, ali je čovjek za koga niko nije mogao da interveniše, niti je iko intervenisao. Razumete? Tako je. I sudija je presudila po zakonu. I ja sam u žalbi napisao da je presuda zakonita, ali nije pravedna. Interesujem baš šta će apelacija da odluči. I ja mislim da će mi usvojiti žalbu. Razumete? Jer formalno pravno presuda je pravedna. Mislim, zakonita. Zakonita. E sad, pitanje pravde je vrlo diskutabilno pitanje. Pitanje pravde je teško. Ali sam u presudi napisao da je moj dobio 3 godine zato što je čuvar azila za pse u Ovči, noćni. Ne znam da postoji gore zanimanje u Da čuva neki ozbiljan klub, diskoteku i to. I još noć. On bio bi oslobođen. A taj što je za 700 grama, on je dobio za 100 grama, a taj za 700 grama marihuane i 800 grama, da ih ne imenujem, su reperi, su glumci, pevači i tako dalje i tako dalje. To je ta nepravda. Razumete? Pa imao je da plati. Od strane istog suda, na istom spratu, sudnica do sudnice. Pa se, nije to druga zemlja. To je, znači, sudska praksa neujednačena do bola. I sad, ispadne, ja ne znam kako su ovi dobili uslov i kućne pritvore, ja u to ne ulazim, razumete? Ali sad ispadne ovaj, kakav sam ja advokat, kome je klijent za 100 grama dobije 3 godine, a ovom advokatu za 800 grama dobije 6 meseci uslov. A verovatno ste loš advokat posle 30 i nešto godina. Mislim, razumete, to ljude boli, razumete? Jeste, slažem se sa vama. I on mene pita, okrivljeni, osuđeni, a kako ovaj dobio ovoliko? Rekao, sudija je tebi sudija. Ali jeste, to je stvarno problem svima nama advokatica. Kako vi da objasnite čoveku da tako nešto se događa, a da ovaj neki tamo za ko zna koliko je dobio je gotovo nikakvu kaznu ili kao da otprilike prešao ulicu? Pa teško je to objasniti. Znam, ljudi kažu, pa da li ste vi normalni, šta vi radite? Teško je to objasniti, pogotovo kod pritvora. Teško je objasniti zašto se ovome ukinuo pritvor, zašto se ovome nije ukinuo pritvor, razumete? Jer ta floskula, to ko mi u žargonu kažemo po trojici, razumete, 211, to je stav 3, da ne i ponovio delo. To je toliko elastično, razumete? Pa ako bi se kruto držao sudija, ja sam rekao moje ćerke, nemoj toga da se držiš, ako je to jedini osnov, da nekom održiš pritvor. Nikad nemoj da održiš pritvor. On je krivičar, razumete? I poslušaj me, rekao, nećeš pogrešiti. Jer pazite, da ne bi neko ponovio krivično delo, pa po toj osnovi, kruto gledajući, vi nikad nikoga iz zatvora ne bi pustili. Ima još jedan luđi razlog. Ja ću se svim silama založiti da se on izbriše iz ZKP-a, a to je uznemirenje javnosti. To je nekad bilo za vreme Tita. Ukrade samo poslugu pa se javnost uznemiri. A sad se javnost uznemiri ako neko ne ukrade nešto u svoju poslugu. Po uznemirenju javnosti može da vas drži do beskonačnosti. I gledajte, sad ovo recimo da ne bi ponovio delo. Po toj osnovi čoveka možete držati doživotno u zatvoru. Za bilo koje krivično delo. Zašto? Evo uzmite recimo saobraćajke. Izdrži kaznu. Hrnemo ga pustiti. Ne, možemo ga pustiti. Može ponoviti krivično delo. Ko garantuje da on neće, kad izađe iz zatvora, odmah, kad ide kući, opet da napravi saobraćajnu nesreću. Da zgazi nekoga. Pa zar treba zbog toga? Mislim, teoretski postoji. Pa teoretski postoji. Teoretski postoji kad izađe iz grada da se udari cigla. Je normalno. Jer zbog toga treba ga držimo mi u zatvoru. Pa slažem se. Ne, mora bude konkretan neki razlog da će on ponoviti krivično delo. Kako? Da on preti da će završiti započeto krivično delo, da preti da će izvršiti krivično delo, kao što sam ja imao u Crnoj Gori, pogotovo naglašeno ta krvna osveta tamo kad branite ubistvo, razumete? Onda oštećeni otac i majka, oni mole sud da ovoga kazne blaže i da ne određuju pritvor, razumete? Zašto? Da bi ga dočekali na slobodi da ga ubiju, razumete? Da izvrše krvnu osvetu.
To je druga stvar, razumete? I onda se nekad neko drži u zatvoru zbog tih razloga. Dobro, da ga ne bi ubili kad izađe, tako? To je kod saobraćaja, u Beogradu je to kod saobraćajka sa smrtnom posledicom. Evo ti ima juče, od juče. Od juče, primjer, na Karabrogu. Da, ovo što je na pešačkom prelazu ide roditelj sa dvoje dece, prelazi prelaz, autobus stao da ga pusti, ovaj pretiče autobus, razumete, na punoj liniji, na pešačkom prelazu udara dvoje dece, udara mu oca, jedno dete u komi, ovo drugo polomljeno kuk i levo. Umrlo je, nažalost. Umrlo, nažalost. Mislim, sudija za prethodni postupak ne određuje pritvor. Tužilac predlaže pritvor, još pobegao vozač. I tu nema ni opasnosti od bekstva, nema uznemirenja javnosti, nema da ne plati. Ako imao razloga, tu uznemirenje javnosti. Eto, mogo je zbog toga da mu odredi pritvor. Ako tu nema uznemirenja javnosti, da ne... Stvarno, primer, stvarno. Ja mislim da će sad, mislim, pošto će sada doći do izmjene kvalifikacije, razumete, jer je smrtna posljedica nastupila, da će tu biti određen pritvor, razumete, sad će njemu preti kazna do 12, više ne do 8. Da, zašto? Ili smrtna kazna, još ako je, pošto je pobegao, sad je uhvaćen, ne znam kako stoji s alkoholom, razumete, onda je... Ali eto vam kažem, a nekome, recimo, odrede, recimo, evo, imam prijatelja moga koji me zvao preksinoć. Rekao sam, ne mogu tu ti ništa uraditi, razumete? Preko 1-2 promila. Obavezno je zadržavanje 8 sati, odnosno 12 sati u policiji. Znači, 1,21 moraju da vas vode u policiji, da budete tamo 12 sati. Ništa nije uradio. Jednu u rutinskoj kontroli policija našla da ima alkohola. Pazite, to je 4 piva. Nije to nekako pijanstvo ili nešto, 1,21. Strašno je sa kapljicom alkohola da sedneš, a ne s 4 piva, mislim, to je... Ne, sad pravim paralelu. Znači, ovaj je dobio 12 sati pritvora. Ovo je napravio takav, mislim, karambul, da je jednom je polomio dečku kuk, a drugom je lobanju, bazu lobanje, od koje je umro danas na kraju krajeva, da mu se ne određuje pritvor. Pa to nema nigde. Odnosno, ima kod nas. To je vrlo zanimljivo. Kako to... Vrlo mi, generalno mi je zanimljivo te sudije za prethodni postupak koji... Pa to su kako neka... odlučuju... Ne, to su nekadašnje istražne sudije, razumete? Da. Dobro, ali ima se ovi mladi koji na početku sudijske karijere, pa je ga stavi da bude... Pa ne znate tu koji su i bolji i gori, razumete? Ali koliko na njih vrši utjecaj predsjednici suda? Nik. Na predsjednici. Vrše onoliko koliko su s njima dobri u prijateljskim odnosima. Mhm. Koliko ja mogu, recimo, na tebe, Vlado, da izvršim kao predsjednika odbora za pravosuđe, primjera, da budemo konkretni, mogu pritisak da izvršim samo kao tvoj prijatelj, da te nešto zamolim ili ne zamolim. I ništa više. A to je sad već trgovina utjecaja. Je tako? To je trgovina utjecaja. Ne, ali nešto što drži zakon, mislim, i tako dalje. Ja moram priznat, to krivično delo, to je... I ne ja, nego ne možete niko narediti ništa. Ne, ali evo, ti se suočno, to krivično delo trgovina uticajem. To je jedno najbesmisleniji krivični delo. I ne možete, to je nedokazivo. Pa nešto je nedokazivo, nego što tamo stoji u jednom delu, kaže, ko ima službeni položaj ili društveni položaj. Pa šta znači društveni položaj? Onda sad recimo imamo situaciju, profesor univerziteta ima službeni neki, odnosno ima društveni položaj, može da pozove svog nekog prijatelja, ajde da uradi što i to, kada to je trgovina uticaja. Mislim, može čovjek da da u zatvor zbog toga. Pa se, to nema, to nije životno krivično. Ma, to nije član, to krivično nije životan. Zašto? Ne možete vi da živite. Jednostavno, ne možete da funkcionišete, a da ljudima, prijateljima, rođacima nešto ne učinite. Svaki dan. Je li tako? Pa je činjenje. Svaki dan vas neko nešto... Pa znate šta, od kad sam ja postao savjetnik za ministra? Mene zovu od kukova veštačkih pa do sahrana. Hipotetički, ako se strogo gleda... Da im završi posao. Strogo krivično, ako se gleda strogo to krivično delo, 90% Srbije u delu. 90% Srbije u krivičnom delu. Ja mislim i 100% ljudi koji su na funkciji. Pa naravno, to da ne pričam. Jel, pazite, da mam posao, recimo, da vi sestri rođeno ili ujaku, nešto ne uradite, što možete, što nije krivično delo, recimo da ne dobije pasoš za dva dana. Vi ste u delu, ako zovete da može da dobije brže pasoš. Hipotetički ste u delu. Ako ne zovete, ako on treba da čeka pasoš 20 dana, on s vama već neće govoriti. Neće pričati, kaže, sram te bilo, neće pomogneš i to. Kaže, od kad si dobio vlast, kaže, ti više ne poznaješ nikoga. Razumem?
Tako da je to, i ljudima treba, ja da sam, ja se ubih objašnjavajući da ja nikakve ingerencije u tom smislu nemam. I da ne smete da pozovete. Da, da ne smete da pozovemo, da ne, ja nikog ne postavljam, ja nikog ne mogu da zaposlim i tako dalje. Nisam ja zato tu postavljen, razumete? Ali ljudi, pa ja svaki dan imam pet ljudi koji me mole da im zaposlim sina u MUP-u ili ćerku. To je, nažalost, tako. Ja kažem, ne mogu, čoveče, ne mogu. A kaže ćerka, pa moja ćerka je izabrana za sudiju pre 6 mjeseci. Ja nisam bio ni savjetnik. Aj, da sam tada bio savjetnik, mislim, u onom sastavu Visokog savjeta sudstva, da ne bi bila ni izabrana. Razumete? I tako da ne govorim zašto. I tako dalje. Razumete? Kako da se mi vratimo na ovo što se inače trenutno dešava i što se dešavalo, prosto neko vaše mišljenje. Očekujete li da bude novih hapšenja? Da. Što tiče policije. Policija je apsolvirala i završila sve predkrivične postupke. Tužilaštvo? Tužilaštvo iz objektivnih razloga nije još. Jer tužilaštvo ima mnogo više posao. Razumno, kod njih je složeniji posao. Oni moraju da imaju dokaze. Razumno, oni moraju do 5. augusta, čini mi se, da ponesu optužnicu. Ne, do 4. A pritvor je do 2. Tako da će optužnica za njih, ja mislim, najkasnije 1. septembra. Pa sada ne prejudiciramo da li će biti optužnice. Možda nema krivičnog dela. Oni kažu da nisu ubice. Oni kao što kažu da sam ja vodio Vulina u Ritopek. Oni isto kažu. Verite, mene stvarno više ništa ne bi iznenadilo. Možda će mene optuže. Ne, mene ništa ne bi više iznenadilo u zemlji. Ne bi me uopšte iznenadilo da kažu nemamo elemenata krivičnog dela oslobođenja. Ja pa se, moguće da će uhapse sutra mene i Vulina. Pa ko zna, mislim. Jer bili smo u Ritopeku kod Velje, kod ovog Miljkovića. Na dogovore, na razgovore. Morali smo nekog i doveli tamo na klanje. Ko zna šta se sve tu dešavalo, razumete? Jel očekuje ta ideja da neki državni rukovodioci budu uhapšeni? Da, da, ja lično da, razumete. I mislim da kad to počne, ta lavina se topi, to će da ide, vidjet ćete, vrlo brzo. Jedan drugog će da je. Kao što očekujem kod Veljine grupi, da će biti 3, 4, 5 najmanje svedoka saradnika, razumete. Ljudi koji nisu učestvovali, koji ispunjavaju uslove da budu svedoci saradnici, znači nisu bili organizacije, nisu bili šefovi grupa, ali su bili tu, bili prisutni, dovodili, odvodili i tako, ali nisu neposredno klali ljude. Mislim da će spašavati se... Generalno organizovana kriminalna grupa, oni jesu pred tužilaštvom za organizovani kriminal, ali uvezati sve njih, i to je generalno jako teško tužiocu. To je ozbiljan problem i ozbiljan posao. Kako vi da uvežete da nekog okarakterišete da je organizovana kriminalna grupa? Pa lako, lako, zato što mi imamo dokaz za sada ko vrata za pet ubistva. Ali ima ovaj, recimo, možete braniti, ljudi, ja sam pre to morao, ubili bi me na licu mesta da nisam. Svako od njih bi to tako nešto koristio. Nije to opravdanje. Slažu se da nije opravdanje, ali kaže, ja nisam teo da uopšte budem deo toga, mene su tu doveli, ja bi bio ubijen, pobili bi mi porodicu da nisam bio deo toga. E sad, kako tu... Pa nije to, mislim, to nije racionalno opravdanje, ne razumete? Ima milion načina drugih da se obrati i policiji, i bezbednostnim organima i tako da... Koje smo da se obrati takvoj policiji, gde su oni bezmalo kadrirali policijom? Pa ja mislim, mogu onda da kažem, ja sam bezbednostno ugrožen ili tako. Oće me ubiju, razumete? Ne, sad ovo što saznemo, ja mislim da ozbiljan broj ljudi, pa i rukovodilaca državnih, je bio bezbednostno ugrožen. To kažem, razumete? Jel ja sad, ovo što je, ovo Miljković za meni, on rekao čista mira. On je meni rekao puno ime, puno prezime, rekao moju funkciju, rekao da će on znao meni dosta. Da li on ima lično saznanje ili nije mu to neko drugi rekao? Ko zna? Što znači da je on na slobodi? Da bi ja bio u nekom vidokrugu da me on pozove na kafu u Ritopeku. Kako ste to živjeli to, na primjer, kako ste doživjeli to kada je došlo do prvog hapšenja Belivukovog, kada su neki policajci bili tamo na uviđaju i kada jedan od njih govori da pomognemo bratu Velji i da ovo da ono... I kad se saznaje da zapravo imali ste gomilu ljudi u policiji na nižim pozicijama ili na mestima određenih komandira, sektora, kako god, koji su suštinski radili za njega. Pa nije to mene zanadilo puno, to ima i danas, razumete? Svaki malo viđeniji kriminalac ima svog čoveka i u centralnom zatvoru, i u sudu, i u tužilaštvu, razumete? To nije strašno, razumete? Ja puno policajaca i stražara znam u centralnom zatvoru za 38 godina. Mnogi su sad i u penziji, ova stara garda.
Kaže, brate, mi ne možemo živimo drugačije. Pa znamo, kako su uopšte ljudi vodili istragu protiv njih? Govorimo o ljudima u policiji. Mislim, imamo jednu nenormalnu situaciju da kolege, policajci se kriju i šta ja znam, zato što njihove kolege ih cinkare kod ovih koji su ubice i mafijaši. Mislim, kako je uopšte moglo da se radi normalno u toj situaciji? Pa teško, razumete, za čestite ljude nije bilo baš lako, razumete, ali su imali izlaz. Kažu to upravniku, pa upravnik to završi, sredi i tako dalje, razumete, tako da onaj ko je hteo da bude čestit i da ostane čestit, on je mogao. I u zatvoru, i u tužilaštvu, i u sudu, razumete? Onaj ko je bio sklon, razumete? Onaj ko je bio sklon kriminalu, i u sudu, i u tužilaštvu, i u zatvoru, evo on je... Pa iz vaših saznanja, evo sad, koliko ste pomalo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da li je Nebojša Stefanović kao ministar unutrašnjih poslova imao saznanje šta radi ta Belivukova grupa? Ko, da li je imao saznanje? Nebojša Stefanović. Da li je on imao kao ministar saznanje šta radi ta Belivukova grupa i... Imate li igde neku vrstu dokaza ili neke tvrdnje, šta god, gde on nije želeo namerno da reaguje na sve to što su oni radili? Ja mislim da je on imao saznanja za neka krivična dela koja su ona pravila i da ih abolirao od krivičnog gonjenja. U saradnji i u sadejstvu sa Dijanom Hrkalovićem. To je moje ovako lično mišljenje koje ne bi mogo da dokažem, ali ja... Jer za mnoga krivična dela koje su oni izvršili, oni su abolirani. Ili kažnjeni na neverovatno blage kazne. A bilo nekada da imate saznanje da nisu želeli da reaguju? Odnosno i da ima saznanja, ali da su zažmurili na oboka i pustili? Ima i toga. Da policija nije dolazila na licu mesta po prijavi, po pozivu i tako dalje i tako dalje. Ili su obaveštavani da napuste lice mesta, će policija doći. Pa kada oni napuste lice mesta, policija tek onda dođe i konstatuje da nisu zatečeni tu, prema tome da nisu pravili nered, lom i tako, da nisu došli da reketiraju i tako dalje, razumete? Prosto nevjerojatno. Tako da, oni su, mislim, sve radili, i reketiranje, i drogu, mislim, njima je glavni izvor prihoda bio droga. Nisu ubistvo. Oni od ubistva nisu imali pare. Mislim, nikakvu dobit. Razumete? Jer od ovih pet koje su ubili, nisu imali ko sebe ni 100-200 evra. Razumete? Čuveno ubistvo na šinama. Da. To je nešto, evo sad je predsednik Republike o tome govorio. S pravom je to predsednik rekao da je tu promenjen DNK profil. Šta može trenutno da se uradi vezano za to, pošto teško može se obnovi istraga? Pa teško, znaš, pravi DNK trofej je uništen. Uništen, da. Jedino kad bi neki policajac koji je to uništavao, odlučio da propeva i kaže... Neće, zato pa on bi sebe onda uveo krivičnu odgovornost. Razumete? To je problem. Jer taj koji bi propeo, znači on je učestvovao u tome isto. Ili imao saznanje. Šta su vaše saznanje? Ko je naredio to? Da se uništi DNK? Nije, sigurno niko manji od nekog načelnika i policije ili veća funkcija, razumete? To nije mogu sad... To je neshvatljivo da je policija na neki način pomogla jednom ubici da se spasi. I pasi, što se tiče policije, ljudi, kao što sam rekao... Uzmimo rečeno, jedan čestiti policajac je nastradao zbog toga. Kao što sam malo pre rekao za Marka Parazanovića, načelnika bezbednosti informacijne agencije, razumete? Čudno sam ja često na vezi, ne samo službu, nego i privatno, jer smo mi prijatelji odavno, porodični. Ljudi treba da znaju da mi imamo već 5 meseci na čelu beogradske policije izuzetnog čoveka, patriota, stručnjaka, koji se zove Veselin Milić. Vesko, razumete? I pazite, to je malo simptomatično. Veska Milića je sa mesta načelnika Beogradske policije ili uprave Beogradske policije smenio niko drugi nego Nebojša Stefanović. Razumete? Da nije bio ljubomoran na Dijanu? Molim? Da nije bio ljubomoran na Dijanu? Ne bi ja ni to isključio, razumete? Da bi na insistiranje Aleksandra Vučića
Vesko Milić ponovo bio postavljen za načelnika. Umeđu vremenu je bio savjetnik predsjednika Republike u predsjedništvu. Jeste. Po momentu kada ga kad Stefanović pomerio. Kada ga je smenio Da bi ga na insistiranje Aleksandra Vučića, ministar Vulin Veska Milića stavio za načelnika Beogradske uprave policije. Razumem? Vratio ga na staro mesto. Vratio ga na mesto gde je bio i taj čovek radi izvanredno. Vulin je sa njim prezadovoljan. On je njegova desna ruka. Po formaciji, Vesko Milić po formaciji je pomoćnik direktora policije. Razumete? Po formaciji. I znači u praksi, on je prvi čovjek, on je direktor policije u stvari. Jel ti vi Rebićar? Ja ne znam, ja sam bio s njim na Pinku i ovam. Šta god da pita, to ne zna. I on sam za sebe kaže, sad će, kaže, gledalci reći, ovaj direktor policije ništa ne zna. Pa normalno će reći kad ti na svako pitanje kažeš da ne znaš. Pa jeste malo neobično da u svo poštovanje saobraćajne policije, ali da saobraćajni policajac bude direktor policije. Ono što je najgore, malo je nelogično. On nije ni bio operativac, pošto ja njega znam dugo, on nije bio ni operativac saobraćajni, da regulisao saobraćaj. On je kontrolisao autoškole. Pa kako god, ali generalno malo je neobično da i saobraćajne policije dolaze se na mesto. Nije neobično, to se nikad nije desilo, ni će se desiti. Slaže se, to baš nije uobičajeno. Znate šta je direktor policije? Pa on vodi policiju. Direktor policije je bog. Ljudi ovde često brkaju, ministar unutrašnjih poslova ne vodi policiju. On je politička ličnost. On je tačno, a direktor policije vodi policiju. Ministar policije može biti veterinar. Pa ne, ali po njegovom upravom su i onaj varene situacije, vatrogasci i ovo... Može biti veterinar, on je političar, on nije stručnjak, ministar policije, razumem? Ali zato, načelnici uprava Beograda, Novog Sada, Vojvodine, Kragujevca, direktor policije, oni moraju biti profesionalci par excellence. Razumem? Recimo, ministar Vulin, on je po profesiji pravnik. Ali on nije pravnik, stvarno on je političar. Jer on se bavi politikom 30 godina. Razumete? Iako je završio pravni fakultet u Novom Sadu. Pa dobro, ministar unutrašnjih poslova je čista politička. Ali je to politička funkcija. Kao što je i direktor bio politička funkcija. Koliko je strani faktor uključen u čitavu priču oko Belivuka i opšte? Oni su pokušavali sve i svašta, ali im nije uspelo, razumete? Pa vrlo je zanimljivo kad su bili u Crnoj Gori dole. S kim su bili na sastancima? Pa Belivuk je tamo bio VIP gost. Upravo to. On je kao bio na Slavi, ili tako? Njemu je skinuta ta zabrana ulaska, tamo je ušao, ali vrlo je zanimljivo koga je primio i s kim je bio. 12 dana. Pa koga je primio? Primio ga Milo, najveći funkcioneri Crne Gore, razumete? On je bio tamo 12 dana na Slavi, kod na Ivkove Slavi, kod Zvicara, razumete? I oni kad se vraćaju, on je trebao se vratiti helikopterom. Koliko onda ta struktura crnogorska, govorimo o ljudima koji su bliski Milo Đukanoviću, koliko ona uključena u čitavu priču i sad ajde po toj logici, onda su i oni nekako povezani sa Stefanovićem i ovom pričom. Pašte, Velja Nevolja je bio u Crnoj Gori da bi se u detaljima utvrdila akcija atentata na Aleksandra Vušića na otvaranju spomenika Gvozdenjačke stanice. Razumete? Pa čekajte sad, po toj logici, onda Milo Đukanović je organizovao između ostalog onda taj atentat. Ako nije organizovao, bio saglasan sa organizacijom i učestvovao u tome i znao šta se radi i kako se radi. Normalno. Razumete? Jer Milo Đukanović ima sve razloge da ne voli Aleksandra Vučića. Iracionalne razloge, ali za njega su razlozi. Razumete? Normalno. Jer je bilo sve spremno da... Je li tražilo ministarstvo unutrašnjih poslova bilo kakve informacije od crnogorskih kolega šta ovaj radi tamo i... Pa ne bi, zašto ne bi dobili prave informacije, razumete? Oni ne bi dobili prave informacije. Oni su njemu dali čak helikopter, Velji, da se vrati iz Kotora za Beograd. Ali naše vlasti, letačka operativa, nije dala dozvolu da sleti u Beograd. Pa šta, morali su ga vratiti nazad? Pa ne, nisu ni poletali. Jer helikopter traži dozvolu prema što poleti. Razumete? Eto kao on je imao tretman tamo, VIP. Kao i ovi Zviceri, razumete? To je... To je mafijaška država i dan danas, Crna Gora. Bivši ministar, mislim, unutrašnjih poslova Crne Gore, navodno je bio s njim na sastanku. Normalno. Radi se o vrlo jednom nezgodnom tipu. Bio je i načelnik državne bezbednosti, svi su bili. AMB-a njihov, ja. Pa znam, ali onda sad ako tako gledamo, kažem, vratim se po toj logici, onda je bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Srbije
ko je sad ministar odbrane, između ostalog u odličnoj koordinaciji saradnji sa nekim crnogorskim tim strukturama. Normalno. Bar je bio. Bar je bio. A i sada, s obzirom da je na toj funkciji koji jeste, ministar odbrane. Pa znate, to je već sada ozbiljno onako mreža koje se ovde plete. Mislim, znate šta, ja gledam, gledam sa samog Vučića, to je, ja ne bio mu koži. Znači, imaš strukturu koja je u Srbiji do te mere razgranata koja radi protiv tebe, imaš unutar svoje organizacije političke takve ljude, da ne govorim strani faktor, ja ne znam, to ne moguće izdržati. Da, ali sada, za razliku od pre 5-6 meseci, sada recimo imate jednog ministra unutrašnjih poslova u liku Aleksandra Vulina, koji je sasvim sigurno koji bi život dao za Aleksandra Vučića, razumete? Ja to, da, pitanje ja koliko on u samom ministarstvu unutrašnjih poslova ima podršku da, za ima, posao koji radi? Ima, promenio on dosta ljudi, razumete? I oko sebe, i pored sebe, i horizontalno, i vertikalno, kroz Srbiju, razumete? I menjaju se ljudi svaki dan. Čisti se to, ali ne može jedan put, razumete? I on je pouzdan i Vučić je potpuno siguran u Vulina, razumete? Isti je slučaj i sa Batom Gašićem, razumete? Tako da je sada drugačija stvar. Razumete? Drugačija stvar u odnosu kada je Nebojša bio ministar unutrašnjih poslova. Nije drugačija stvar u tužilaštvu i sudu. U tužilaštvu i sudu baš nije drugačija stvar. Zato što zakon i ustav nam ne idu na ruku. Razumete? Evo, svi se čude, pitaju me juče, danas me pitaju. Šta je sad, kaže ova Dolovac, kaže opet. Pa šta da radimo, jedina ona konkurisala. I šta da radimo? Ko može da je spreči? Ne može, niko ima pravo se kandidati žena, šta radite? Ili Jasmina Vlasta. Što neko drugi nije se kandidati. Kod Jasmina, predsjednica je Vrhovnog savjeta sudstva. Vrhovnog kasnijeg suda, da. Koja je zasluženo došla. Pazite, Jasmina je izvanredna sudija. Sve stepenice je prošla. Počela je preko osnovnog, pa na viši, pa otišla na apelacijni, ili tako. Ceo život gleda svoju karijeru. Znači, izvanredna sudija, pa ima 50, mislim, ne. Ali opet za nju. Pa i ona isto, bila jedna jedina. Konkurisala, niko je... Što se ne kandiduje. Što se ne kandiduje te ljudi. Niko neće se kandiduje, a sad svi... Zašto kaže opet ona? Pa zato što niko nije bio drugi kandidat osim nje i morali su nju da izaberu. Ispunjavala uslove. Nisu mogli da obore konkurs, nemaju za Bog čega. Ispunjavala uslove, molim lepo. Ispunjavala uslove, jeste, razumete? Mada ja o njoj ne mislim, nemam dobro mišljenje, razumete? Ne radi, jednostavno ne meša se u svoj posao, da tako kažem, dovoljno, razumete? Na Zagorku Dolovac mislim? Na Zagorku Dolovac mislim, razumete? Ali, ne možete vi sudije vidjeti, sudije su zaštitni ko beli medvedi. Oni sad hoće, i ni to im nije dovoljno, oni hoće sad sami sebe da biraju. Ja sam veliki protivnik. Razumete? Znači, ja ću sigurno protiv tih ustavnih promjena glasati. Pa normalno. Tu nemam dileme. Ne? I onda bi presuda morala se donose ne u ime naroda kao sada, nego u ime sudija. Ozbiljna afera, ministar Vulin je inače rekao da su prikupljeni svi podaci vezani za prisluškivanje predsjednika države. Evo da. I dato tužilaštvo sve. Šta čeka to tužilaštvo? 1333. Šta čeka to tužilaštvo? Ne znam. Sve je, što se tiče policije, odavno imaš tri mjeseca, četiri završeno. 1323. I šta čekaju? Prisluškivanje. Mislim da si ti na tim razgovorima. I ja sam i tako dalje. I tebe su slušali. Znam, žalost. Šta čekaju u tužilaštvu? Imao sam prilike da vidim to i tako. Šta čekaju u tužilaštvu? Pa da... Limun, šta? Pa evo da reše ovo prvo sa ovom grupom Veljom Nevolje, bar da za početak. Pa da ovo zastariš. Jer kod njih će biti i prošljenje, i istrage, i svašta. Neće to da stane. Ali evo da počnu bar... pa će onda preći na carinu, pa će preći na prisluškivanje itd. Jer nemaju ni oni dovoljno ni stručnih, ni poverljivih ljudi kojima bi sve to dalo. E, to je ozbiljan problem. Razumiju, tužilaštvo? To je ozbiljan problem. To ne može se kaže. To je ozbiljan problem. Naglas, ali je to tako? Zaista ponekad neki tužioci, određene istrage koje radi toko nogama da radi. Šta vi date nekom tužiocu, razumete, koji nije potpuno ispitan, mislim, proveren 100%, predmet ovo je prisluškivanje. I on to se provali ovim ljudima, razumete? Pa znam, ali po toj logici može svako to da uredi. Pa može, ali dobro, ne može svako, ja vam imate vi i vi u vašem okruženju, u društvu, znate kome bi šta mogli da poverite, šta ne bi, je li tako? Vrlo važna jedna afera, a to je, opet se tiče i kolega advokata, znači, ubistvo Miše Njenovića. Mislim da je...
Je li ima tu nekih pomaka? Ima. Ja mislim da će ubistvo Miše Ognjanovića biti rešeno u ovoj drugoj turi. Odmah posle ovih pet. Se ima indicije ko je to naredio? Pa ja mislim da je to uradio neko iz Sarajeva, odnosno iz Bosne, i da ga je po naređenju izvršio se radova i da je posle likvidacije pobegao. A ko je pomogao odavde? E, a pitanje je ko je naručio. Uh-huh. Razumete? I to će utvrditi. I kad se izvršio se uhvati, onda lako je propadaće on kome je dao pare i kome i u čije ime i za račun je on to uradio. Razumete? Jer uvek je teško uhvatiti tog izvršioca. Strado je kolega. Koji nema motiv, koji ne poznaje žrtvu. Strado je kolega advokat. Je, koji ubija za pare. Razumete? Jer obično kad neko ubija, traži se s kim je bio u lošim odnosima, kome je dugo pare, s kim je bio svađao. Ovaj je naišao, dobio pare, ubio ga, pobjegao. Nije bio nikakvim odnosima s njim. Ne možemo ući u trag nikakav. Nismo je dugo pare, nismo se svađali. Nije. Ali upravo i tu je predsjednik Republike nekako u jednom televizijskom intervju nagovestio da su pojedini ljudi iz MUP-a pratili Mišu Ognjanovića. Jeste, i on imao... I da su povukli pratnju neposredno pred ubistvo. Jeste, i to je tačno. To je tačno. Čekajte, onda, ako je to tako, to znači da je policija vrlo aktivno učestvovala u njegovom ubistvu. Nego šta. Indirektno. Na indirektan način. Razumem. Ali imate uopšte... Da li ste Zna se sve i ko je naredio tim ljudima da se A povuku... A što je uopšte policija pratila Mišu Ognjanovića? Zašto je on bio praćena ličnost. A zašto? Pa imao je bezbednostne probleme i pretnje i tako dalje. Još kad je branio ovoga Bojovića. Pa čekajte, jesu oni njemu pratili ga da bi mu slušali razgovore ili su ga pratili da bi ga zaštitili? I jedno i drugo. A što, ovo prvo ne bi smeli? Znači, govorimo o prisluškivanju. Vas policija kada prati ovaj da bi vas zaštitili zbog lične bezbednosti, ona uzgleda i prisluškuje vaše razgovore. Da vidi za svaki slučaj koga prati, zašto prati i tako. Da, to je ozbiljno krivično delo. Pa jest. Ljudi su ovde zafrkavaju s tim prisluškivanjem. Prvo, zna se kako se dobija mera da prisluškujete nekoga. To uopšte nije naivna priča. Raditi to protiv zakonice, to je ozbiljno krivično delo gde se odgovara onako baš. Yes. Meni nije jasno kako su ti ljudi to smeli tako da rade bez ikakvog odobrenja, bez ičega. Jesi se malo u teoriju, patite kad neko razgovara s vama, pa vas prisluškuje. Stav pravne teorije je tu nema prisluškivanja. Jer on ne može sam sebe da prisluškuje. Ne može da odgovara da što je sam sebe prisluškio. Vama je normalno da za Bezbednostnu informativnu agenciju Viši sud određe meru vezanu za prisluškivanje, a ne apelacije. I što je to neko uradio? Pa zato što je Viši sud... U stvari zavisi od dela. Zavisi od dela. Nekad je osnovni sud nadležan. Ovde u ovoj situaciji uvek je apelacija Bezbednostnu informativnu agenciju odobravala mere i tako. A onda je neko namerno Zato što je... Dao Višem sudu da, u Beogradu da to radi i onda zaista imamo... Pa zato što apelacija nije prvostepeni sud. Mm-hmm. Ona je žalbeni sud. Razumete? Ima tu logiku. Jer su meru određuje sud... Pa za sve ostale daje apelacija. Koji je nadležan za suđenje. Pa ne, za sve ostale daje apelacija. Ovde Viši sud je posebno izdan samo za BIA. Ne znam kako tu stoje stvari kod BIA, ali... Dobro, kad bije nije. I to je neko uradio ranije dok je bio na čelu BIA, odradio tu priču da bi Viši sud to sad radio. Sad, recimo, BIA ima, čuo sam, vrlo ozbiljne probleme da bi dobila meru. Da. Dobro, BIA može i bez dozvola suda neke mere da sprovede, šta? Razumem? Pa sad, znate, niko neće da se kocka, to je krivično delo. Elem, na kraju smo, ja moram da vas pitam, evo, sve smo ovo čuli, slušamo svaki dan sve i svašta. Tek ćemo slušamo. Da li ljudima dopire do svesti? U kakvoj opasnosti bila ova zemlja i šta je sve zaista moglo se dogodi i šta generalno još uvek može da se dogodi? Pa ja to pričam već 5-6 meseci, razumete? Šta je moglo se desiti? Da je ubijen predsjednik Vučić, kako su oni planirali, razumete? Na otvaranju spomenika Koženičke stanice, razumete? Ljudi postaju sad tek svesni, razumete? Stalo bi sve, pazite. Da neko bi preuzeo vlast. Pazite, da ubiju ministra Vulina. Bilo bi frke u državi 4-5 dana i gotovo. Razumete? Ili bilo kojeg ministra drugog. Da ne govore mene, tebe i tako dalje. Ovo. Za Vučića. Ja vam kažem da se Srbija ne bi povratila u narednih 5 godina. Ni po jednom pitanju. Razumete? Sve bi stalo. I putevi, i građevinari. Ma sve.
Razumete? Jer sve on ovo drži u zemlji Srbiji šta se radi. Verovali li vi ili ne? Razumete? Sam očito u svojoj stranci nije baš imao kontrolu potpunosti. Pa ne može da ima kontrolu, nema vremena. Razumete? On bi trebao da... Da njemu sat, dan traje 36 sati, ne 24 sata, da bi ovaj sve to mogao da drži, sve te konce. Ali mislim da će on to ispraviti na kongresu sa stranke u septembru, oktobru mesecu. Razumete? Jasno je njemu ko radi i u stranci protiv njega. Zna on to. Zna on i koji ljudi jedva čekaju da mu vide leđa. A zašto? Da bi oni mogli da radi šta hoće. Razumete? I da maltretiraju ko hoće. I da maltretiraju šta hoće, ali ja sam siguran, mada je on rekao da neće da se kandiduje za predsjednika stranke da hoće, ako se sećaš na glavnom odboru... U više navrata. Ja sam rekao da ne idemo na izbor predsjednika, nego da idemo na reizbor predsjednika i dobio sam aplauz, aklamaciju, svi su ustali, 10 minuta su mi tapšali, nisam u životu takav aplauz dobio. Razumem? Ja ću posjetiti predsjednika. Da su mi doneli odluku da idemo s njim na reizbor, ne na izbor. Kad dođe vreme u septembru, oktobru mesu. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vam. Čuli ste, razmišljajte. Ne znam šta bih vam rekao. U svakom slučaju, mislim da polako isplivavaju stvari kojih nismo ni sami bili svesni. Ali, dobro, možda je red. Zaklala se zemlja raju da se sve tajne odaju, tako da, eto, kad budemo saznali sve to onako od A do Š, možda ćemo se zgranuti, sablaznuti, ali u svakom slučaju verovatno opametiti da se takve stvari više nikada ne ponavljaju u Srbiji. Svako dobro.